Snimaš slika? Tamo. Neumar. Snimam? Aha. Znači neko misli da ga slikam. Što blenduje sunce. A šta, Vlaška, ja? Juj! Kako šimci. Jo bre. Jo vallahi jo. Se? Kuku. Kuku? Rico. Sei aqui? E mai? Вот je Stadthaus. Šta je to? Stadthaus. Stadthaus. Šta je to? Meni samo Stadthaus. Wow. Šta je to? Tu se održavaju koncerti. Pa sad, kad u sljedeći vikend dolazu ovi? Ja ne znam. Ja mislim da sam izgubila pasoš. Mein Tag. Ja, Unidena. Eno ga Unidena, eno ga tamo, vidiš kako sunce bije otuti. Doći Amerikanci to slušaju pridivno engleski. Londona. Londona. Tamo ja vidim, ovi put mi ideš prvi. Ideš 10 minuta. Ovdje je Anyway. Tu ja idem van. Tamo je van. Zavija zgrada. Eno je tamo. Ovo je Suzi. Maybe. Yes. Dotkaj. Izvini. Izvinamo sam, zaplače. Zaplači jedno. Pusti suze svoje. Zidno me snimaš. Zidno me snimaš. Ovo je zore bije. Hladno? Ja kako bi jedan hamburger pojeli cheeseburger. Hamburger, cheeseburger. I very hunger. Kako kaže? I very gross hunger. Snimaš ovdje pod ovdje. Pravo nema tamo. Snima ekran. Samo kako drži pravo tu kameru. Ona snima Kreuzung 2. Šta je to? Kreuzung 2. Krska? Ja, ukrećiš. Strašno. Aj, kako me. Evo ga. Gdje? Zelenilo. Ajde snimajte, bolje. Ovdje je novo. Nije nego ratio. I onda nije ratio nego racio. Nije nego Subway. Subway. Oh yes. Wir haben in Deutschland auch Subway. Gore mi tebe snimaj. Aha, a ja tu dolazim i pozdravljam kamione. Snimaj se.
24 minuty snimaš neće. O, Nema još ajde 24. tamo. A da videla sam ja to već.